Za ovaj video su sa mnom tu Emilija i Laura. I Laura. Znači, to su moje male sestre koje me prati dugo zna. Kao što vidite, imamo na sebi ove šašave detalje. Ja imam ovaj rajf sa ovom jelkicom, ona ima ovaj rajf kao sa ovom kapicom, a ona ima kapu, pravu kapu od Deda Mraza. Tako da, super. Šta smo vam mi to odlučili snimiti? Odlučili smo vam snimiti dvije istine i jedna laž. Ovdje smo pripremili pitanja, kao što možete da vidite, u ovoj svješćici. Tako da, ja ću prvo da postavljam njima pitanja, pa će onda oni poslije nama, meni, kako god. Ajmo da krenemo. Prvo jeste, skakala sam iz aviona, dobila sam telefon. Skakala sam iz aviona, dobit ću telefon, treniram mažoretke. Stani polako. Ajde. Laž je da si skakala iz aviona. A šta je istina? Istina je da se da ćeš dobiti telefon i da treniraš mažoretke. Like, ovo je tačno, tako da idemo dalje. Jela sam žabe, pijem kafu, ne volim ljuto. Šta je laž? Laž je da si jela žabe. A šta je istina? Da piješ kafu i da... Volim ljuto. Da volim. Obožavam. Sad polako, sad zajedno. Svi ćemo po tri pitanja, da, to nisam rekla. Sad idemo zadnje. No, ne volim štikle, nosim naočare za vid i bila i... kad sam bila mala, nisam voljela da idem u vrtić. Aha. Ajde, ima da tebe čujemo. Šta misliš da je ovdje istina? Istina je da... Ne znam. Ajde ti, Laura, da ćemo. Da ne voliš štikle. Ne. To je istina. To je laž da ne volim štikle. Da. To je laž. A istina je da nosim štikle. Kad sam bila mala, nisam voljela da idem u vrtić. Nikako. Ali nisam voljela. Uvijek sam plakala i nisam htjela da idem. Delimično su se zajedno pogodile, tako da idemo dalje. Sada Laura. Ovako. Kao mala sam jela crve, moj prvi telefon je bio Samsung, jela sam blato. Laži da ti je prvi telefon bio Samsung. To je laž. Prvi telefon ti je bio Xiaomi. Ne, Samsung. Kad? Aman, tablet moj Samsung. Ona je kao telefon tablet. Da, znači ovo nije tačno, A laž je da nisi jela crve. Da, sam jela crve. Nisam jela crve. Ovako, drugo... Jela si blato? Nisam, zapravo... Ne, igrala sam se sa blatom. Pa ono malo kao pojedeš kao dijete, ali da. Ajde, idemo ovako. Dalje. Pizza mi je omiljeno jelo, ne volim tetovaže, imam iPhone 8 Plus. Šta je laž? Da, šta je laž? Ajde, pustimo nju. Ajde. Ovako. Pa, ajde. Mislim da... Znači, ponovit ću. Pizza mi je omiljeno jelo. Ne volim tetovaže, imam iPhone 8 Plus. Šta je laž? Voliš pizzu? To je laž da voli pizzu. Ne, to je istina. To je istina, znači istina je da voli da jede pizzu. Dalje, ja mislim da je laž... Ne volim tetovaže, imam iPhone 8 Plus. Laž da ne voliš tetovaže. A imaš iPhone 8 Plus. Nije, istina je, ne volim tetovaže. Istina je da imaš iPhone 8 Plus. Znači, istina. Istina je da imam iPhone 8 Plus, a laž je da volim tetovaže. Laž je da ne voliš tetovaže? Da. Pa, laž je da ne voliš tetovaže? Da ne volim tetovaže. To je laž, znači da. Ti voliš tetovaže. Okej, idemo dalje. Čekaj, omiljena boja mi je zelena. Malo glasnije. Omiljena boja mi je zelena, Barbie me blokirala. Omiljena boja mi je crvena. Ovako, ne voliš zelenu, Barbie
ovako. Ne, ne, moja omiljena boja je zelena. Barbie me je blokirala. Ja mogu... Ili omiljena boja mi je crvena. Ajde, ovako. Tvoja zelena ti nije omiljena boja. Istina je da te je Barbie blokirala. A omiljena ti je crvena. Da, sve tačno, bravo. Sada to. E, pošto je Ema mala, ja ću čitati umjesto nje. Može? Ajmo. Jela sam... ovako, ovo je ona meni govorila što da pišem, ja sam pisala. Jela si hranu za pse, znam da vozim biciklo bez pomoćnog točkića i vozim rolere. Ajde, Laura. Ovako, sačke, ponovi ono prvo. Jesu? Jela sam hranu za pse. Pa nije jela hranu za pse. Jela sam hranu za pse i laž. Je laž, a istina je da zna da vozi biciklo bez pomoći točkića i zna da vozi rolere. Ej, ne znam da vozim biciklo. Kako ne znaš da nisi vozila kad sam... Jes, jema, vozila. Vozila si kad sam bila kod tebe. Vozila si... Biciklo bez pomoćnih točkića. To znaš da vozi, i znaš da voziš rolera, to je istina. Da. Zvuk. Da, to je istina. Idemo dalje. Juče sam kitila jelku, volim ljeto i ne volim zimu. Ovako, laž je da je juče kitila jelku. To je laž, a istina je da voli ljeto i ne voli, i ne voli zimu. I posljednje, smo li pravi? Za ljeto. Voliš ljeto? Pa onako. Pa dobro, pa Ema, igrali smo... Jedna laž, dobro, tako je meni. Znači dvije istine, gledaj, dvije istine, jedna laž. Znači, laž je da si juče kitila jelku. To je laž. Istina je, to je laž da si juče kitila jelku, ali nije kitila jelku, to znamo. A istina je da ne voliš zimu i istina je da voliš ljeto, je li tako? Tako je, malo se zbogila. Ali volim isto zimu. Voli zimu, ali više ljeto. Da. Išla sam na kruzer, kao mala živjela sam u Beogradu, imala sam, ovo ne znam šta znači, imala sam velike nokte, ovako, išla sam na kruzer, kao mala živjela sam u Beogradu, imala sam izlivene nokte. Laž je da je imala izlivene nokte. Istina je da je išla na kruzer i istina je da je kao mala živjela u Beogradu. Ali sam se rodila u Crnoj Gori. Da, rodila sam u Crnoj Gori, ali je živjela i u Beogradu i u Crnoj Gori, ima kuću i u Beogradu i u Crnoj Gori. Da. Tako da to možete sve da vidite u mojim videima prije 2-3 godine, imam vlogove. Tako da, eto ga. Imam zgradu u Srbiji, a... Misliš stan, ima stan. Da, stan ima u Srbiji. Tako da tu idemo kad je zima i tako. Ljudi, ovo je neki video malo na naš način. Dvije istine, a jedna laž. Ja se iskreno nadam da vam se ovaj video svidio. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte. Subscribeujte se. Na moj YouTube kanal. Da, i mene svi zapratite. Zove mi se Barbie Ema. Ako vam izađe neka druga Barbie, samo kucajte Emilija Bulut i tu ću vam ja izaći. Stavit ću vam video, link ispod ovoga. I mene na TikTok. Da, znači stavit ću vam linkove dole u opisu kako bi mogli da zapratite njih na svim društvenim mrežama koje imaju. Tako da to bi bilo to. Vi lajkujte, a mi se vidimo. Ćao!